2, 3, 4, 5 i 6, malo telo pusti. I 2, idemo 2, 2, idemo 3, 2, idemo 4, hop, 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 dobar, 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 i 3, i 4, i hop, i 2, i 3. Jedan, dva, koje ćemo stavim u ugao, da, samo se krećemo. Da budemo u sad. Znači, za vas koji dolazite u pripremi, to je to. Ti dolaziš.